On više nije znao što će s njom. Nakon što su prošli sve restorane na relaciji Kikovica, Oštrovica, Orehovica, Bukovica, ona ga je samo pogledala i rekla: dragi, šaplji patak baš je kratak. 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 On se ustao od njih i rekao: odlazi od mene. Ja više neću biti tvoj dečko. Nađe si nekoga drugoga, nekoga ko će ispunjati tvoje zahtjeve i prohtjeve, a mene pusti na miru. Otišao od nje. Ali njezine kletve riječi mu još i dan danas odzvenu u mislima. Žabni batak baš je kratak, žabni batak baš je kratak, žabni batak baš je kratak, žabni batak baš je kratak. Žabni batak baš je kratak, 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 žabni batak baš je kratak. O ne, o ne, o ne! Žabni batak baš je kratak, žabni batak baš je kratak. O kome ste vi to pričali? O sebi sam pričao, doktore, o sebi. Jednom ko više ovako. Doktore, pomozite mi. O doktore! Žabni batak baš je kratak!